dobrodošli u moj novi vlog. Sad je već negde oko 2 sata. Ja sam jutros ustala. Uspela sam da se, ustala sam, pa ne mogu kažem kasno, negde oko 10 sati otprilike i popila čaj. Spremila ručak na brzinu zato što Mićko treba da, kad dođe, da jede na brzinu i odmah idemo. Danas idemo u izlazak, što bi rekao on, kad se šali sa mnom, tako s vremena na vreme. Idemo kod lekara, imamo još neke gomilu stvari da obavimo. Sad, što bi se reklo, ne znam da li ću moći da vas vodim sa nama. Probat ću. Ali ne znam stvarno koliko ću biti u mogućnosti sad kao nešto da idem i da snimam. Kosa mi je onako poprilično se isprljala. Nije strašno masna, ali masna je. Sad ne znam šta s njom da radim, da li da je vežem ili šta da radim, vidjet ćemo. Treba znači danas da pomognem mami da napravi kolače, pošto je sutra moja devočka slava. Treba da pomognem mami da napravi kolače i da, to je večeras treba pomognem mami da napravi kolače, ne znam šta sam rekla. I da, nisam otišla po rezultate. Ubiše me. Na sve to još plus ja treba da odem po rezultate. Fuck, juče sam vadila krv i zaboravila sam skroz da sam trebala jutro da odem i da izvadim rezultate. Ništa, bit ću bezobrazna pa ću ući preko reda, baš me briga. U principu tražit ću da me puste samo da uđemo preko reda da izvadim rezultate, pošto su gužve, haos. Babe i dede sad, baš sam pričala juče sa tim čovekom koji radi tu, babe i dede poludeli, svi kontrolišu sad u ovom momentu, a u principu kad vlada korona i kad dolaze da se testiraju na koronu, rade taj test za koronu, mislim, pored svih tih ljudi, trudnica i svih onih koji su hitni slučajevi, dolaze još gomile baba i deda koji, samo da provere holesterol, samo inicijativno i štitnu žlezu da bi mogli posle da sede kod lekara. Što bi rekao, moj Mićko kad se šali da pokažu novi kombinezon što su kupile doktorici, pa onda prave gužvu bez veze, tako da otprilike ja se nadam da neće biti gužva posle podne. Znači to je, mi najkasnije možemo krenuti od kuće od 3:15, znači ja moram da pokupim te rezultate do pola 4, mi smo u gradu u 4, treba da stignemo da bavimo sve to po radnjama. Nima šanse, nećemo stići. Definitivno. Nećemo stići. Sve što smo planirali definitivno nećemo stići, ali treba sve da obavimo po radnjama, treba da stignemo da pogledamo burme. Čisto malo da bacimo pogled, da vidimo kako se kreću cene i sve to, pošto na internetu ne možeš baš Bog zna šta da nađeš, nemaju svi cene. I onda kao idemo to da pogledamo, znači ja ne znam kako ćemo mi to sve stići. Sve to da procunjamo i ja imam zakazano u 5 kod lekara. Pritom znam da pre pola 6 neću ući uopšte neću ući uopšte u ordinaciju, već kako se kaže, da, u ordinaciju. Ali, znaš, kao moraš biti na vreme tamo. I onda tako sediš kao budala. Pritom treba još da odem i do banke, nešto da... Ja stvarno nisam normalna žena. Ali, dobro, bar sam ručak napravila, kao Mićko će bar jesti. Ali definitivno nećemo stići te stvari koje smo mi planirali, pošto radnje radi do 5, jel' tako? Mislim da sve radi do 5. Da je po poslednjem popisu je tako. Divno. Uglavnom, da, ne znam da ću i moći da snimam, ako vas i budem vodila sa sobom, da ću išto imati, mislim, prilike da snimam, zato što sve radimo na frku. U svakom slučaju, javit ću vam utiske, što bi se rekla. Malo samo da se kao, mislim, koliko toliko, neću ništa specijalno da se šminkam, zato što samo korektor i malo rumenila. Ću svakako nositi masku i neću je ni skidati sve vrijeme, tako da i to od toga odlepit ću. Tako da odlepit ću od te maske, tako da još na sve to i maska. Divota od života. Dobro, došta sam kukala, uglavnom, mislim, lepe su sve stvari, kao ideš u shopping, ali ti se ne mili zato što sve treba da obaviš na brzinu. Jer, kažem, sledeće nedelje on je noćna i nima šanse, on dok ustane, opet ćemo stići tipa od 3 do 5. Treba kao sve da obavimo, mislim što je neizvodljivo. Malo me smara to radno vreme do 5 što je. Sad, trenutno, pogotovo, konta mi sve ljude, zbog praznika i svega, kao žuriš sad i treba da pokupujemo i
poklone deci, šta ja znam. Samo ne znam kada ćemo mi to stići. Ali dobro, gledat ćemo pozitivno da danas stižemo, bar da obavimo, bar da pogledamo burme i da stignemo kod lekara i u banku, eto, toliko, da probamo da stignemo danas. Pa, zadovoljni smo. Ovo što je on trebao da pokupuje za neki posao koji treba da odradi, nema šanse da će stići, pošto nema šanse da do 5 to sve stigne do kraja radnje. Tako da, to je to. Ništa, idem sada da sredim kosu, da smislim šta ću sa kosom. Čekam njega da dođe da ručka i idemo do grada. Krenuli smo u izlazak do grada malo. Sad sam bila po rezultate i kako se zove, to smo stigli da obavimo, samo sam uletela, pokupila i izašla. Vidjet ćemo sad šta će da kaže. Uglavnom, situacija je šarena poprilično. Ovo gore, ovo dole, ovo gore, ovo dole, ovo gore, ovo dole, gvožđe ok, glukoza ok. Ja sam zadovoljna. Sad vidjet ćemo šta će biti, šta će reći, kako će, mislim, vidjet ćemo. Uglavnom, prva stvar, misija je obavljena, prva, to smo stigli da pokupimo rezultate i da ne čekamo dugo, sad sve ostalo. Pa ljudi, da vam završim priču šta se danas zbivalo. Uglavnom, stigli smo skoro sve. Uspjeli smo da obavimo i banku i pokupila sam ove rezultate, stigli smo, nije bila gužva. Uspjeli smo da odemo i da izaberemo i burme, tako da sad čekamo da nam javi kada dođemo pod njih i baš sam onako uzbuđena da čekam da stignu. I tako da, eto, sve smo rešili. Mislim, nismo sve rešili, smo planirali, ali trebali smo odemo do Gigatrona, međutim, ovaj komp koji treba da popravi Mićko, međutim, nismo to stigli, pošto do 5 radi sve, ja do 5 u 5 sam morala biti već kod lekara. Tako da i to je sve super prošlo, sve super, tako da baš sam zadovoljna. Tad sam bila kod mame, pravila je, pomagala je oko kolača, pošto je sutra moja devojačka slava. Tako da, u svakom slučaju, napravili smo svakakvih kolača i dočekam da ih jedemo. Mama je napravila kolača otprilike kao da će doći, ne znam koliko zvanica, a neće, u principu smo samo mi ukućani, ali s obzirom da svi volimo da jedemo slatko, nema veze. Poješće se, neće se baciti. I što kaže, ona treba da nosi na posao i ovo i ona i tata, pa kao hajde. Ali u principu poješće se to sve, ne sekiram se ja. U svakom slučaju, to im je to da danas specijalno ništa zanimljivo drugo nisam radila. U gradu nisam nešto puno snimala, ubacit ću vam snimke sa storija i ubacit ću vam nešto tih malo snimaka koje sam uspjela da napravim, više ne znam šta sam uspjela da napravim. Tako da to je to, sad sam stigla kući, idem da sredim sudove koji su mi ostali i možda da operem kosu ako uspem i da se isfeniram, vidjet ću kako sam raspoložena i kako su i moja kičma raspoložena da izdrži sve to, tako da vidjet ćemo. Moram samo još da se pohvalim da sam kupila ovo divno cvijeće od bakica koje su kod ovoga podzemnog u Novom Sadu, ko zna, mislim, iz Novog Sada, Novosađani znaju. Ovdje mi je stajala ta saksija, čekala je šta da ubacim u nju i pada mi na pamet ovo ovako, da mi se baš lijepo uklapa. Ne znam šta je ovo, kako je ovo granje, šta je ovo. Razmišljala sam da li pampas ili ovo, ali pošto pampas već imam i trebala sam da dokupim još jedan pampas, međutim nisam imala više gotovine kod sebe, sve mi je na karticama, mrzla idem do bankomata da podignem još za pampas. Uglavnom, nema veze, kupila sam ovo, sledeći put budem išla do grada, kako se zove, ostaje mi da kupim još pampas. I nadam se da ću opet imati vremena da se vratim do tih bakica, da kažem da kupim taj pampas, to mi je još ostalo. I u svakom slučaju treba da idemo do grada ovih dana svakako zbog burmi, tako da do centra i moram na posao da odnesem potvrde. Tako da u svakom slučaju bit će prilike još za pampas tamo da popunim u dnevnoj sobi kod TVA, to mi još ostaje. I ako uspem, ako bude prilike da izradim neke 2 slike, da ubacim u onaj ram, jer mi jako iritira ono što je onako prazno. Tako da, što se tiče novogodišnje dekoracije, to je to, šalim se, ali da, mislim da će to biti otprilike za ovu godinu. To i burme. Ćao ljudi, danas ću vam tamo da je pokazati kako stilizujem svoju kosu. Wish me luck. Sad ću da je prosušim malo, i to je da je prosušim da bude nekih koliko već posto, 70-80% suva, i onda ću da krenem sa feniranjem. Ovaj fen je upravo ono o čemu sam vam pričala. Kad kupite proizvod,
ne informišite se dobro, kupite nešto čime ste poluzadovoljni i mislite kao bit će to ok i na kraju shvatite da ste bacili pare bez veze i sad vam je glupo da kupujete proizvod na proizvod, da ga prodam, ne mogu izvući pare koje sam dala. U pitanju je ovo mislim, čiji je ovo, Vivaxov je neki fen, on ima super jačinu i sve je to super za feniranje, odlična jačina, ali je problem što nema ovaj dobar nastavak za feniranje, nego ima ovaj široki. U principu meni treba onaj onako lep i uski, da bih mogla lepo da se isfeniram. Tako da sam se debelo zeznula i kao otići ću u Aleksandra, oni kao navodno imaju te neke nastavke kao za feniranje koje mogu da se kupe, da li ću ubosti, mislim ne mogu da nosim fen sa sobom, a sad kao da li ću ubosti širinu jedino da ponesem ovo pa kao šire od toga ili ne znam nije kako bih to odradila. Uglavnom, zeznula sam se debelo, ali ko mi kriv. Jao Bože, znači, ja bolje da se snimam koji sam pugu postala, znači, strašno, ja bolje da se snimam 24 sata šta radim. Bukvalno svaki svoj korak, svaki svoj pokret, zato što ja sam negde gumice svoje sve stavila. I ne znam gde sam stavila, znači ne mogu da se setim, da me upiješ, znači crna rupa, nema informacije, znači kao obrisane informacije, znači. Apsolutno ne znam gde sam, i mislila sam da znam gde sam ih ostavila, kao sklonila sam ih da znam gde sam ih sklonila, kao na lepom mestu, gde? Nema ih nigde, znači kao da su u zemlju propale, nigde ih nema. Sklonila sam ih da oslobodim fioku, kao da... Stvarno, znači ne verujem, ali da ću se setiti ono kao kroz par dana će mi samo u jednom momentu sinuti, nadam se. Strašno. Uglavnom šta sam uradila, podelila sam kosu na 3 sekcije, ova prednje 2 i zadnju sekciju i sad ću da feljiram kosu, uzet ću ovu manju četku, pošto hvala Bogu sad imam manje kose i podelit ću onako za početak ovako u 2 dela, samo da vidim, ne znam koliko ćete vi moći da vidite, ja se nadam da sam dobru sekciju uzela, nešto mi se čini kao da... Sad jesam. Podelit ću kosu, kažem, u 2 dela i onda ću bukvalno ono gumicama za dunst otprilike vezujem kosu jer nemam druge. Znači podelit ću na 2 dela i krenut ću da feniram. Da li sam ja dobro sekciju uzela? Ne. I uglavnom šta radim, znači da naključujem fen, uzmem ovako kosu, obmotam i vučem ka dole. Znači ovako i vučem ka dole, polako sušim i fen što je najbitnije, ne držite nikad ovako, da se čuje kako vam prži kosu, nego vam stoji fen uvek ovako. To je ono što su me naučile frizerke, znači nikad ovako ne držiš i kad vas tako frizer fenira, znači da nima pojma svoj posao, znači ovako držiš, da se nasloni ovo lepo i da ide, da prati dlaku. Znači ne direktno u dlaku da duva, nego da prati dlaku. Malo da sam dobro objasnila. U svakom slučaju krećemo. Mali update situacije. Dakle, ja sam to isfenirala u principu onako kako bih vam rekla, samo izvukla, jer stvarno nemam više snage da stojim. A nemam život za kao prošli put da idem segment po segment pa da sedim pa da odmaram. I ne mogu više, već postajem gladna i nervozna. Tako da sam odlučila da samo malo onako iščetkam i da onda priđem sa peglom. Hvala Bogu pa sam pokupila peglu od sestre, jer bih prsla. Sada ću puću svakako probati kad već tako radim, da onda probam da onako napravimo nekao talase varijantu. Ali za sad ćemo ostaviti ovako ravno, jer stvarno, znači, ne mogu više. Ne mogu da stojim, nemam snage. Tako da sam ipak onda odlučila da malo se prepeglam, samo da je sredim, da to bude lepo glatko, kao što vidite. To sam odradila nazad, ostalo još ovo napred i to je to.
recimo kod peglanja kose, to svi znaju, to prvo valjda što žensko nauči kako da ispegla kosu, tako da tu nema neke velike filozofije, nemam šta sad nešto da vam tu pametujem, to svi znate. Ali kovačevu kosu samo ispeglati nema šanse, znači mora biti bar makar onako lepo koliko toliko isfenirana da bi moglo da se ispegla i da ne bude tršavo. Tako da ako mislite samo da peglate kovačevu kosu, tako dalje nećeš moći. Eto, to vam je to. Ne znam zašto provlačim 3 puta kad nema potrebe, da nije s tim pod, ali pegla, brate. Tipa pegla ima, ja ne znam, sad ću vam reći, ova pegla ima, joj bože, 11 godina, 11 godina. Mislim da sam je za 17. rođendan dobila, dakle 11 godina ima ova pegla. I radi, u principu, više je bila kod sestra nego kod mene, jer ja sam stvarno retko kad peglam. Ja, mislim, ne vredi kovačevu kosu, samo peglati ne možeš. Moraš znači da isfeniraš pa da je ispeglaš. Zašto ja stvarno nisam imala živac niti potrebe, u principu. Tako da, nemam ja ništa protiv svoje kovačeve kose, ali ova sad situacija je malo takva kako je, pa ćemo malo da je peglamo. Iskreno sam da neću napraviti neki haos kosi, jer nemam ono zaštitu od toplote. Šta se desilo, otprilike potrošila sam je i zaboravila sam da kupim. Kad smo bili sad u gradu, nismo stigli da svratimo do DM-a da kupim tu zaštitu neku bilo koju od toplote, nešto šta god bilo šta. Nisam uspela. Tako da, to je šta sad da se radi. U svakom slučaju moram da kupim one zaštite sve od toplote, moguće da dok ovo ovako stanje bude da prosto ne napravim neki haos, da ne izgorim kosu pa da ne dođem do toga da mi kosa bude duvde, jer stvarno to ne bih želela, ali ono kao nadam se da će se situacija sa hormonima smiriti kad se porodim pa da neću njemu uraditi da je pegla. Ja ću u svakom slučaju probati sad kad prođe ovi praznici, ne ide mi se onako nesređeno praznicima, zato što, mislim ovih dana, zato što uvijek može da se desi da neko dođe ili negdje odeš. I onda, kao, neću. Kad prođe ovi praznici, probat ću da je pustim kovrđavu, čisto da vidim kako bi to izgledalo. Da probamo. Ali sam se uhvatila. Nema veze. Čisto da probam. Pa ćemo da vidimo kako će to funkcionisati. U principu, lepo to sad izgleda. Šta sam ovdje? Nešto sam uradila, nema veze. Tako da ćemo to, kažem, probat ćemo. A za sad ću je ovako, samo, kažem, peglati dok ne prođu praznici. Ne znam što pričam. To je to, gotova sam, znači samo da se ispeglam, javljam vam se, idem da ručkam. I tada, kosa je sređena. U principu, nemam pojma koliko mi je vremena trebalo, sad da me neko pita. Ne znam koliko mi je trebalo vremena, u principu, dok sam je samo onako malo izravnala četkom i dok sam je opegla ovako, onda mi tako oko sat i po vremena, mislim da mi je toliko trebalo, nemam pojma. U principu, jako mi se sviđa kako sam je sredila. Mislim da nadam se samo da će ostati mira, da neće da puknu u jednom momentu. Uglavnom, to bi bilo to za današnji vlog. Ja vas ljubim puno i vidimo se već u narednom vlogu. Trebalo bi sutra. Ćao!